Jeste malo, ovaj, stigo je malo i umor od one energije, od one ošamućenosti i šoka nakon svega. I opet, i dalje traje ta, to neko nesvesno stanje, ovaj, a i samo jutros, iskreno da kažem, još jača sreća ovaj, zbog tog rezultata. Ajde da pričamo o tome kasnije, ne bi sad ovaj, pričalo o tome, jer kreće, ako hoćemo da odigramo dobru utakmicu sutra u finalu, evo, ovaj, ovog momenta kreće priprema i ta utakmica mora da na maksimalno bude u Francuskoj. Svoje druga omljena zemlja. Da. Izuzetan tim u kom 10 igračica podjednako igra. Tim koji koristi najviše rotacija na ovom turniru. Tim koji jako dobro poznajem, ne treba ni zalaziti u detalje, koji znam u dušu, znaju i oni mene dosta. Ovaj, veliki favoriti jesu, s obzirom na njihovu snagu, na njihove fenomenalne atletske kvalitete, na snagu zemlje iz koje dolaze, tako da tu nešto taktički, košarkaški ne treba previše trošiti reči. S druge strane, svi ako igraju, svi ako se ujedini igraju i igramo kao protiv Turske, smo se juče složili, znači da ta utakmica od juče nije bila vrhunska, ok, to je negde normalno, ovaj, ali ako bude isto kao protiv Turske, svakoga možemo da pobedimo i to je svima jasno, pa čak i te strašne vele sile u ženskoj košarci. Ja ću u nedelju od 19 časova držati samo još jedan trening, ovaj put javni, ovaj, gde će cela Srbija, pre svega, ovaj, a i cela Evropa i svet prisustovati i gledati taj trening. I to je sve. Sve ciljeve da radimo. Možemo sad da budemo malo onako opušteni i nešto da kažemo? Možemo, ali zašto ne sačekati sutra? Zašto ne sačekati samo sutra kad je to još sutra od 21 čas, šta god da bude, onda možemo da se opustimo, onda smo zaslužili da se opustimo, ali potpuno je nelogično da ako igraš jednu tako veliku utakmicu, jedno finale, da se opuštaš nešto pre toga. Evo, sutra kažem opet. Ako se osmisli bez igrača? Ne, naravno, pa kažem, za mene, ja finale protiv Francuske gledam kao samo još jedan javni trening. Znači, ništa više. Ovaj, upravo o tome i govorim. Znači, krajnje opušteno, krajnje mirno, da pokušamo da budemo pametni i da odigramo po modelu utakmice sa Turskom, jer tako možemo da pobedimo svakog protivnika, pa i ove najjače, koji su naravno ulaskom u finale Francuska, eto, i pokazali su da su ove godine definitivno ispred svih, u smislu ispred Španije. Tako da ja hoću da mi odigramo sa jednom, ono sve što nas krasi, da sa onom našom energijom, ludačkom, i da vidimo šta će onda biti. I onda možemo nešto više da se opuštamo posle toga pa da pričamo. Jesmo opet, bio je to širi spisak, bila je to utakmica bez Sonje. Ovaj, ja se nadam da će i ona imati jednu ozbiljnu rolu sutra. Tako da, iz tog razloga one su igrale su protiv nas neke košarkašice koje više nisu tu i kod njih i kod nas. Tako da se na tu utakmicu uopšte ne treba vraćati, već uživati u samoj činjenici da učestvuješ u finalu Evropskog prvenstva.